I dobar dan svima. Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Diftong. Sedma. Sedma, danas po prvi put imamo gosta, to jest gošću. Gošću, da, preciznije. Tako je, koju nikad u životu nismo videli, niti upoznali. Da, odlučili smo malo i Da, da da. nas stavimo na test, jer ono, kao dolaze svi poznati ljudi, Znamo i maltene ono, sve. broj cipela, da. Bukvalno sve i onda malo ispašće sad kao da je to sve nekako lako Nepotizam. snimiti takvu emisiju, znaš. Da. Aj sad, momci, snađite se kad nekog ne poznajete, dobro, evo Tako nas. je, da. U komentaru možete napisati kako smo se snašli. Da, i to je može. Okay. Pa dobro, pazi, nekako imamo mi dosta ideja za ovaj podcast, ali čekamo pravu priliku kada ćemo moći da realizujemo ili neki live ili neki video podcast ili tako nešto. I jednostavno mislimo da ne treba nigde da žurimo, da polako eto, stvaramo neku publiku koja će biti zadovoljna s No, ovim sad, kako je, tako znaš je. šta, mi zapravo ovim radimo marketing, širimo se na druge fakultete. Dobro, ni to nije loše, naravno. Pa Pošto dobro, je ono, studentski mediji. tema ove emisije je fon i fonovci. Prošli put su bili ETF-ovci, tako da... Sad malo fonovci, da se još jednu emisiju i mi, a i vi odmorimo od književnosti, od Tako je. filologije i tako I da dalje. pokažemo ja i Filip koliko smo glupi zapravo za Da, koliko u stvari, ne možemo baš da budemo toliko dobri sagovornici koliko se čini u Da, prvih da, da. nekoliko emisija. Deluju samo inteligentno. Ali, daš, kad malo dublje Kad dođe začeprkaš, ono osnovne računske operacije, tu već padamo. to već pada. Da, sad, evo, emitovanje ove emisije 2. april. Emitovanje ove emisije omogućuje alumni. Da, Bujice alumni, ovo je 2. april i ja ono što je neki moj utisak, eto, na početku emisije obično jeste, da kažem, namenjen za te neke naše utiske na određene teme. Moj najveći utisak u poslednje vreme u moru ovih nekih vesti o koroni, o, ne znam, silovateljima, nekim ružnim stvarima i tako dalje, moj najjači, najlepši utisak jeste taj da je došlo proleće. Da, to svakako. Znaš, onaj trenutak kad Pazi. polako već skidaš cipele, ostavljaš jaknu, odlažeš, uzimaš patike i tako dalje i nekako to stvarno buđenje prirode. Ja ne znam da li to drugi ljudi tako na taj način, sigurno da, većina posmatra, ali ja stvarno nekako volim da posmatram prirodu dok se rađa i dok postaje onako zaista sve nekako bojenije. Da, znaš šta je tu interesantno? To je kao što recimo voliš petak zato što je sutradan vikend. Da. Tako ja recimo volim proleće zato što je posle njega leto. Nekako ima to i neki muštuluk Da, da da, prvi da, da. javi da dolazi leto i to je meni uvijek bilo interesantno. To je osnovni razlog zašto volim proleće. Zapravo zato što nagoveštava da dolazi topli vremen, prelazni period, za razliku od jeseni koji možda zbog toga više mrzimo od zime, jer ona je kao nedelja koju mrziš zbog ponedeljka. Baš Čuveni stih, da. to je dobro, da. Ali ne kažem ti stvarno nekako to buđenje prirode uvek svakog proleća nekako da mi neku novu energiju. Sad ono kao pričam kao neki ono ne znam Life coach. life coach ono, ali zaista to je Kog te moj osjećaj, plaćaju? Kako ne, se zove ali Đoković? Kog te plaćaju Đoković? da, guru, Guru. guru. Ali stvarno je tako, ja zaista osjećam neku novu energiju dolaskom proleća, lepog vremena i tako dalje. Orni sam, duže traje dan, jer ja volim leto, ali poslednjih godina leto vezujem za rokove, za vrućinu, ono, dok učiš, kuvaš se, autobus, dok odeš na ispit, kuvanje u sali heroja i tako dalje. I Zašto kad pišeš nešto, kada je leto ili tipa julski, da, julski rok, pišeš nešto kako krene mastilo da se cedi, da se Da, stapaju, ono, ne, da mislim, ja se sam u domu. umrlja ti se, ono, list od znoja, od svega. Pazi, Niđo, ja sam propatio u domu za leto. Ono, bukvalno ću zamrzati leto zbog toga što u domu, ono, na 49 stepeni moraš da učiš i sediš i znojiš se i tako dalje. A proleće mi ono varijanta kratki rukavi, pa ogrneš jaknicu negde oko 5-6. Znaš, ono, možda sediš u bašti, ali već ti predeče malo, znaš, kao zima, ali ti je fino, lepo i tako Da. dalje. Tako da, kažem ti, u moru ovih nekih malo i ne toliko lepih vesti i karantina koji traje već koliko, eto, više od godinu dana, zaista je proleće nešto što nekako vraća tu neku nadu u lepše dane i sve manje zatičem sebe da, ne znam, čitam vesti, da obraćam pažnju o tome šta se dešava, već zaista ono učim i šetam. Odem negde, prošetam, učim, opustim se i tako dalje. Znači, tako da mislim da zaista je moj neki najjači utisak u poslednje vreme to što je došlo proleće i ja volim na Facebooku to da obeležim
statusom iz pesme Volim te kad pričaš Donija Štulića, a to je danas je prvi dan u proleću i ona uživa kao da je posljednji. Tako da to mi je nekako uvek kao znak, kao došlo je proleće, taj status i još neke stvari koje me vezuju. Ja kad vidim recimo Gundelja, to mi je, to je jedna buba koja je baš da, izlazi kad je, kada je proleće. I ono ti, slušaj, pretvorili smo svoj klasičan sastav iz škole, proleće u ovom kraju. Da, da, proleće u ovom kraju. Divni pupoljci, pa ti kao klinac još uvijek ne znaš tačno šta je pupoljak, znaš, da, da. Ali znaš da je vezan za proljkom. Ne, počeo sam se radujem smrdi bubi, pošto sad ima malo više i sad se radujem, kao došlo je proleće, nema veze. E, jedno pitanje, koja ti više smrdi, ona zelenkasta ili brown smrdi buba? Zelenkasta. Mil? Ne, zelenkasta više smrdi nekako. Ne znam, meni odrato sam taj čin da moram da ih kupim, hvatam u ruku. Da, jer svakako ćeš se usmrditi bez ona ispušta neke kogama zračenje čovječe i kroz papir prođe smrdi. Ja nekad znam da je u sobi jako ne vidim. Da. To je katastrof, znači osjećam da je tu. Da. Ško smrdi jeba. Ti gadan da onaj smrače. Tako da A si primetio, jel ti ušao nekad recimo noć u sobu? Da. I kad poludi, misliš da je ušao bukvalno ono kao, B52. Znači, bukvalno to lomata, znaš, kao nenormalno. Jedno mi je ušao, ja sam mislio, gotovo ušao mi kondor jebate u sobu. Najodvratnije mi je kad je nađem na jastuku. Meni se to dešava, ne znam zašto nam volimo jastuku. Gotovo, nema šta da radite. Da li nešto privlači moja glava, kosa, nema pojma. Znači, ja... Možeš vaške, ba, one se hrane vašim. Pa to je to, tačno ima vaške. Vidiš, to u meni je. Ška do mene. Nije do tebe, do mene. Ali, eto, čak se njima obradujem kad shvatim da je ipak, eto, došlo proleće i lepo vreme i duži dan i sve ono što sam rekao. Tako da, ne znam šta je tvoj najjači utisak posljednje vreme. Šta je vaš najjači utisak? Da. Najjači utisak ovih dana? Pa da, nešto što te okupiralo. Pa ne, utakmice sa Portu, što smo igrali. Dakle. Moram da priznam da smo se borili, smo se fino. I da si primetio koliko je dobar bio drugi gol? Fantastično. Drugi gol je bio neočekivan za srpsku reprezentaciju. Da što bi kad damo gol, to bude onako malo... Da, ali ovo je bilo kilo, prelep. Ovo je bilo baš onako. Ovo je bio proračunat onako sa dobrom akcijom. Mi smo čudo. Stvarno, narod koji od ono... nikad više neću da gledam reprezentaciju, najgori smo na svetu, nikad neću imati igrača da nešto uradimo, fudbalski savez, mafija, ludnica, ovo ono, neću više nikad, još je na Novo S, neću da gledam tamo vamo, do toga došao je Pixi i postojamo prvaci sveta. Znači, to je tako loženje bilo. Ja sam jedva čekao da Pixi, ja sam znao potajno da će Pixi sigurno u jednom trenutku biti selektor Srbije, da. Jer mi je bio, znao sam da on je uvijek bio, ono zbog saveza neće da bude, ima neke te usvađe, vamo tamo. I onda kad je on došao, ja sam rekao, stigao je Pixi, čovjek koji je jedan od najboljih sigurno fudbalera sa ovih prostora, bio jedan od boljih trenera, što često ne sećaš, pokojni Maradona, koliko god bio legenda u fudbalu, on je kao trener, posebno selektor argentinske reprezentacije, nikakav. A Pixi je velikim delom je sigurno ovo njegova zasluga. Jeste sigurno, pa... I to je, znaš zašto mi je drago? Zato što, obično, mi posle, ako povede neko u prvom poluvremenu, mi u drugom poluvremenu ništa do retkog. A sad, ove dve utakmice za redom rešava se sve gaz, u drugom poluvremenu. Tako da I ovo, naravno, ovo što se desilo pre kraja utakmice, tako je kako je. Šta da se radi, mislim. Ali dobro. Ali baš to loženje, to mi je najjače. Naši portali i javnost i sad smo svi opet... Ne možeš da se ne nalošiš. Mene je proradilo kao evo ga, Pixi, sad ćemo da ginemo, sad znaš ono kao sad će da svi procveta i sad će Tadić da igra, sad će da Mitrović daje golove i daje, brate, svakom času. Rekord je ovaj. Da, najbolji strelac sa reprezentacije. Da. Prestiguje koga, ono, Stjepana Bobjaka, Bobeta, tako nešto. Nisam siguran, mislim tako nešto, tako da to isto da je jedna zanimljiva stvar, sad nećemo se vraćati na te neke crne teme koje su se dešavale, to je za neku malo možda i ozbiljnu emisiju, ova naša... Zavar, moramo da uvedemo onog čoveka što je uvek,
kako se zove, onaj sudija što je uvek kod Strajnića, ono, između dva povremena. A, ja ga zovem pečenjar, zato što je lična lika koji drži pečenjar. Ima ugostiteljsku facu, da. Da, baš ono, onako pečenjar. Kako se preziva? Jao, ne znam, nešto je obično, potpuno ime i prezivano, klasično, srpsko, ali ne mogu se. Bio je onaj Milan Karadžić. Sjetim se, Milan Karadžić, često je nekad bio. Onaj, a ovo je neki drugi, što ti kaže da pe... Ali, tako nam treba nekoj misli da nam komentariš te pikanterije, da li je lopta, kolikom procentu vamo tamo prešlo. Treba nam neko dominantniji u ovoj misiji, od nas dvojice. Nas dvojice nekako dođemo i pojedemo goste. Što neko dođe i kaže, čekaj bre, stani, pričam ja sad. I mi upadamo reći nas dvojice na drugom, upadamo reći. Vidiš, kad je bio ćopa, zato što je, pazi, već je malo bila frkica. Čovjek iz naroda, ako... Bila frkica, već smo se malo učutali nas dvojice. Da, ćopa, kad podigemo, pozdravljamo ga opet. Ćopa, bre, pozdravimo sve naši ljudi, stvarno ljudi. Sve goste koji su bili. Sve koji su bili, sve naše slušaoce. Očekujte u narednom periodu neke malo... zanimljivije stvari, mislim zanimljivije, drugačije stvari sa našeg kanala. Tako je. Ništa, ćemo da pređemo na gosta. Kao što smo rekli na početku, gost, odnosno gošća je prvi put, neznanka, da kažem. Neznanka. Potpuno, ništa ne znamo, su ono osnovno gde je rođeno i to, znaš, kao što... I ime, prezime, što kažu i nik na Instagram. E, i to je to što znao. Tako da, nećemo još da... Nastavku program, Fonovka. Da, Fonovka. Nećemo više da se zadržavamo, prelazimo na gosta, jer jedva čekam da vidim i kako ćemo se i mi snaći, a i sam gost. Tako. Tako da... Već ćeš umekošeno, sad ćemo... Idemo na gosta. Tako je. I naravno, kao što smo najavili, i ove dvosedmice, kako pošto izlazimo na dve nedelje. Dvosedmice. Imamo, da, imamo posebnog jednog gosta. Kao i svaki poseban gost, kao i svaki zanimljiv gost, ali, prvi gost koga ne poznajemo. Da. I verujte da imamo veću tremu od gosta. Jeste, zato što smo upoznali pre same emisije. Tako reći, da, prvi put, mada ona mi je rekla da smo se upoznali jednom preko jednog zajedničkog drugara. Međutim, ja preko tog drugara sam upoznao jedno 68.000 ljudi, ne znam na koji te čovjek zna ceo grad. Tako da izvini ako te se ne sjećam. To je, dakle, naša gošća, današnja Sofija Jovanović. Tako je. Sad vežbamo i prezime, tako da ne poznajemo devojku. Nije kao da nije često prezime. Tako da, ništa. Sofija, hoćeš da se predstaviš, da? Pa može. Kao što ste rekli, moje ime je Sofija Jovanović, jedna od možda najbrojnijih, pored Petrovića, prezime u Srbiji. Nikolić. Da, Nikolić. Da, Nikolić. Ok, dolazim iz Nove Pazove, trenutno živim u Zemunu, student sam na Fakultetu organizacionih nauka. Ma nemoj da pričaš. Nemoj da pričaš. Kako se to pogodilo baš sa fona da imamo nekog danas ovdje, tako da, kao da smo želeli. Jeste, znaš ti da je Fičko meni pričao jednom da hoće master da upiše na fon? Stvarno? Pazite, ovako, priče razne kruže i kontroverze oko mog obrazovanja, jel? Pazi, jako mi se sviđa što nisi odabrao master na filološkom, to ti je plus kod mene. Da, to ću ako baš bude morao ono kad završim sa fonom. Pa da, mislim, upisao bih šta znam malo, što ja kažem da nabuđim diplomu. Ako može fonom nešto se nabuđi. Tako da, Sofija, sad ti imaš priliku da ga nagovoriš, a pošto vi se bavite na fakultetu marketingom i time, da ispromoviše svoj fakultet. Marketingom i time. I time. I tako to. Tako je. Pa, ej, slušaj, to mi nije struga. Ja mogu da ti kažem kako se dele zavisne predikatske rečenice, ali to marketing, to ne znam više kako se zove. To je jednom rečju marketing. Marketing. Management, marketing. Koja je razlika? A ja bih prvo volao da vi meni kažete šta vi mislite. Kako se zove? Ne, predstavite se. Šta vi mislite? Ko ste vi, momci? Pa, pazi, fon... Mislim, znam da ne mislite, ali... Hoćeš da ti kažem jednu priču koja se desila pre, sad već, ja mislim, jedno 40 godina. Moj otac, kada je upisivao fakultet, većina njegove generacije upisivala fon. Da, to postojalo. Postojalo. Da, i moj čale... Da. I moj čale odluči da upiše fon. Svi drugari, pa znaš ono... Išlo mu matematika, šta je za prijemni, matematika, da, išlo mu uvek to. Ode on na fon. Kibernetika se tad zvao, taj smer koji on... Da,
studirao i otprilike na trećoj, četvrtoj godini se zapitao šta znači skraćenica FON. Toliko je bio upućen od to. Tako da, moj prvi susret sa uopšte sa tom skraćenicom FON je bila preko mog oca koji je to, studirao i to došao je do, kažem, posle četvrte godine, ali otišao je drugim nekim životnim putem. Tako da, to mi je prva asocijacija. Druga asocijacija mi je dva fakulteta, jedan pored drugog. Dobro. Fakultet preko puta našeg, kako je FPN skraćenica. A organizacione nauke, prva asocijacijom su mi, to smo već pričali, Filip i ja, u par prethodnih epizoda. Filipa, ćemo da krenemo. Da. Pa eto, mene ono što vezuje, ne vezuje me ništa, a da imam neko mišljenje, nemam. Tako da, šalim se. Znači, mi smo provukli tu neku priču, menadžerijada, fonijada, zlatiborijada, tako dalje. Tako sve te jade u Maju. Sve jade, da. Sve te mi imamo jade. Jednu filologijadu i to neke sportske aktivnosti. Nemamo te kafane i tako dalje. Da, karaoke onda, da, znaš da stalno... Pričali smo o tome, je li ste nas to preispitne obaveze? Pa, kako za kog studenta? A, dobro, znači... A, znači, ima i toga, ja. Ima. Kako nema, dobro. Ajde sad da mi ostavimo na dvojicu po strani, pošto ti naš gošća. Tako je, sad potvrdi na nju. Koji smer studiraš na FON-u, kako to sve funkcioniše i zašto pobogu FON? Da. Pa. I zašto iz Nove Pazove svaki dan do FON-a lasto? Pa, prvo je bila Zemunska gimnazija i to je bilo najpostavljanije pitanje ikada. Ti putuješ svaki dan, ali u suštini sam brže stizala ja lastom, koliko god to čudno zvučalo od drugarice koja je živjela na Novom Beogradu u tom momentu. Ništa, prirodno, matematički smer u Zemunskoj, ide mi matematika i kao šta ću FON, produžena gimnazija, kao zašto da ne, koji smer, naravno IT, to je sad perspektivno, dobra plata i tako dalje, prijemni, fali mi bod za budžet na IT-u, kao dobro, ajde, upisat ću joj management, međutim, to mi je bio dobar znak od ne znam koga i čega, ali eto, upisala sam management i onda kao ima dalje, menjam smer, mislim, moram da se odaberem za jedan od tri vrste managementa. Šta ćeš, pa čujem ja za operacioni menadžment da je kombinacija IT i menadžment i kao to je to, međutim, ono, baš i nije tako, vezano je za proizvodnju, logistika i tako to. I tako to. Ali eto, imala sam tu sreću da sasvim slučajno čujem za projekat Budi kulturan. Tada se održavao u biblioteci, naravno biblioteci, ja mislim da je da bilo tu. Ja se oduševim, vidim da su to ljudi mojih godina koji su tako nešto tračkaraju, svi onako profesionalno obučeni. Tračkaraju ili tračkaraju? Tračkaraju. Da, mislio sam da je... Ali sve onako nekako pod konac, dobri, dobro, nemo kažem predavači, ali kao ljudi koji su... Nemo kažem baš dobri. Ne. Vode se kao predavači. Glumci i tako to. I tako. Glumat. Našao telat, pilat, pa i glumat. Neka zbirna imenica, dobro? I odlučim da uđem u tu studentsku organizaciju i eto, 4 godine kasnije, sad sam trenutno u izvršnom odboru, potpredsjednik za aktivnosti. Kad će ja te hapse? Pa neće mene predsjednik, kad će njegovo ime na svim dokumentima. Tako da, ne znam, lakše bi mi bilo da mi postavite neko konkretnije pitanje. Sad ti čekaš, vidim, izlači sam, vidim, neću, hoću da je pustim kao riba na suvom da se iskoprca iz ovoga. Ne. Pa ništa, reci mi, kako, eto, kako funkcioniš? Ti sad meni koliko nabrala... Ti si meni sad nabrala management IT, tri ovo, tri ono, mislim, ima nekih milijardu smerova, meni sad to ništa nije jasno. Reci mi šta konkretno znači tvoj smer? Čime se najviše, koje predmete najviše imate, čemu se bavite, šta znači to management? Kako, šta si ti, zašto si ti osposobljena posle toga? Ovako, kad ti upišeš FON, znači tu primarno biraš da li ćeš tu si završio već informacijone fakt, sisteme, ne, ili management. I svi predmeti su isti, osim jednog. I onda kad završiš, ok, ako si na IT-u, ostaješ na IT-u, nemaš ništa dalje da biraš. Ako si na managementu, biraš između managementa, kvaliteta i standardizacije, operacionog managementa i opštog managementa. Dobro, i tvoj menadžment je? Je operacioni menadžment. Operacioni menadžment, znači nešto... Nešto mi to operiramo. Da. Čime operiramo? Pa usko je vezano za proizvodnju, funkcionisanje proizvodnih pogona, nekih metodologija odabira, planiranja proizvodnje, menadžmenta usluga i proizvodnje. I uglavnom je tu posredi najviše logistika. Jedini dodir sa IT-em koji sam imala na svom smeru je predmet koji se zove... Excel kao, da, Word. Zapravo, ljudi, nemaju pojma šta je Excel. Znači, Excel je najmoćniji alat na svetu i to odgovorno tvrdim, jer
ako budeš upisao master, možda i vidiš. Možeš vidiš Excel, znaš kao ovako, je promocija. Excel nije samo tabela. Raspored časova. Nije samo spreadsheet, to je stvarno mnogo moćan alat. U ja kome sjećam, mi smo na informatici da i neko računanje smo imali u Excelu, kao da zadaš neku funkciju i da, da kao... Pa da, mislim, u kolonama mora funkcija i... postoji, ali ja ću kažem, ti u pozadini Excela vrlo možeš da programiraš. Da. I da koje... To ljudi, to, si, to je dobro što si rekla, malo znaju, jer misle Excel... Ono, moja baba spisak za pijacu može da pravi u Excelu i zna Excel. Ne, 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 to dosta ima stvari. Ovaj. Jer ti možeš bukvalno u Excelu da napraviš svoj software, svoju aplikaciju za bilo šta što ti treba. Uh-huh. A ti radiš i u Microsoftu ili šta? Pa ne, pošto vidim da imaš dobro... Ne, ne još. Da si dobro onako sad vršiš propagandu da se koristi ovo Excel. Excel, tako da, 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 da. Ovaj, šalim se, ali a reci mi ovaj, i sad, koja je tvoja ambicija? Čime da se baviš? Da budeš pri nekoj firmi, to logistika i tako dalje, da budeš ovako u nekoj organizaciji, da ostvariš neku međunarodnu saradnju, praviš projekte i tako dalje, nešto o čemu ćemo kasnije pričati. Ili u Novoj Pazovi. Neku, ili u Novoj Pazovi u prodavnici. Šalim se. Ili da otvoriš neku svoju firmu i da čime bi se ti bavila. Pošto sam nešto na sluči ispričao malo pre. Kao svaki fonovac, startup i tako to. Želi svoj da napravi investicijalni fond. Naravno, sam svoj gazda, ali ne još. Želim prvo da se zaposlim kao u struci, recimo to tako, nazovemo to tako. Ovaj, čisto da malo steknem još nekog iskustva, upoznam nove ljude i onda želim da otvorim kao neku svoju agenciju koja će se primarno baviti organizacijom događaja, specijalnih događaja, korporativnih i tako dalje. Šta znači specijalni korporativni događaj? To su ti te jade, verovatno. Ne, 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 ne. Mislim, može da bude ako klijent želi da organizuje, seminari, na primjer, team building za svoju firmu, aha, recimo to, negde i onda se mi ja pobrinemo za svaki detalj. Taj team building, to je zapravo jedan lijep naziv za pijančenje. Team building, pa... Tako ljudi percipiraju uglavnom, ali ne mora da bude. Mislim, evo sad, recimo, dok je bio karantin prošle godine, mislim i dalje, ali dobro, ovaj, dosta smo se prebacili na online. Da. I onda pijančite kod kuće. Kod kuće samo šta. Ne, nego smo imali online team building i zapravo ima toliko dobrih igrica. Na primjer, znači, verovatno ste igrali možda Scribble. Ne. Ako nisu šteta. Mi se igramo tako, uzmemo pa pogađamo pesnika. Da, da, da. Pa dobro, imaš muzički kalodont. E, dobro, e, to je. Ne, Vojislav Ilić, poznati estradni umetnik. A, jeste, da, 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 da. Dobro, ovaj, a reci mi, da, to je, što sad si pomenula igrice, pa zato, meni je stalno to kao da, da vi imate neke karaoke, neke, stalno neke igrarije. Pa, karaoke su toliko postale popularne. Samo da pomenemo tog našeg drugara zajedničkog Iliju. Iliju? Ovaj, da, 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 obavezno. Ilija Terzić? Da, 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 jedan mali gad, ovaj, jedan moj prijatelj, ovaj, koji me zvao zapravo jednom, ja mislim da je to baš bio projekat Budi kultura. Jeste, ovaj, jeste. 2019. Tako je, pub kviz, e da, i pub kvizovi to stalno vole da igraju, da. Izgleda, ne znam, falim neke te zanimacije iz detinjstva. A kakvi su ljudi na fonu, baš mi interesuje. Mislim, ima tu kao neki tipski fonovac, ili ovaj... ili su to prosto tako, eto, ljudi kao i svi i drugi. I da li si ti tipski fonovac? Da. Apsolutno ne. Apsolutno nam ličiš na to. Mi smo baš komentari sa ljudi. Mislim, ono kako mi imamo percepciju fonovca. Da. Da, da, da. Ja sam rekao baš nije ovaj, kona je meni klasičan. A ne da se ljutiš mi za svako koji je drugačiji od filologa, kažemo, naravno, ma to je klasičan. Naravno. Mislim, ovaj, ne znam kako ljudi doživljavaju fonovce, uglavnom znam da nas ne vole. Ne znam zašto. Što? A ti ne znam zašto? Ne, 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 meni to uopšte nije jasno. Pa zato što se samo zezate nešto. Da, samo se zezate, ja i Filip se patimo uz neke starudije od knjiga. Čitamo školovanje. Pa znate ono, dobro, fon se teško upisuje, lako se završava, to je odmah da demantujem. I koliko ovaj, si imala najviše kolokvijuma u jednom semestru? To mi što, isto interesuje, jer znam da vi imate te neke kolokvijumske nedelje preko kojih, ne znam, bezbedite ocenu. Pa da, uglavnom je po Bolonji sve. Znači, kod vas je baš ono Bolonja. Da. I? Pa ne znam, kod mene uglavnom bilo bolovanje jer ih preskočim nekako, ali pa ne znam, mislim, do studenta je. I kad mislim, kažeš... na svakom fakultetu mora se uči, svaki fakultet jeste težak na svoj način. Mislim, ja baš ne gledam na ostale fakultete koji se kao ne bave teorijom čistom, mislim, ono što vi radite. Nije ništa lako, ali dobro. Tako je, pa ali fon je najlakši. A šta ti misliš, na primjer, o filolozima? Jel imaš nekog dodira? Znaš li nekog filologa? Osim ne. Višnjica iz Lazete. Ne. E, da, da. Ovaj, Višnjevac, moramo puno da ga pozdravimo. Ovaj, devojka je rekla da te zna čoveče iz Lazete. Mislim, kao da si ono neki manijak. Kao neki, to onaj manijak plavi iz Lazete što da, skače ljudi na po... Što stoji na jednoj nozi. Da, nozi, daš kao roda. Ordinira po lastama. Jo, ovaj. Strašno, dobro. Ovaj, a, da, šta
misliš o filolozima? Imaš nekog prijatelja, drugara, eto sad imaš nas dvojicu i verujemo da... I vidište u svojom izlaste. Pošto znamo da nam se vjerojatno više nikad nećeš javiti posle ove emisije, ali eto ovaj, ovo kratko neko iskustvo. Ovo ste danas... samo jedan share na Instagramu. Samo to, i to na story, za bliske prijatelje. Zeleni story, post, to je to. Ne bih razmišljala o postu, ali story obećavam, evo, javno. Dobro, eto, hvala ti, baš pa, neko znači. Iskreno ne znam što mislim, mislim... Ne misliš ništa, jel? Ne mislim, jel misliš, da se, oponu, jel ne misliš da se foliramo, da smo umetnici, da smo filozofi ili da je ovo naše stvarno teško? Pa kao što sam malo prerekla, mislim, da se teško sve na jeste dobro, teško okay. na svoj način. Da. Mislim, četiri ste knjige? Pa slabo. Slabo. Ne stižem. Da. Uh-huh. A... Ni mi ne stižemo. Znaš koji mi ne stižemo četiri knjige, ako ću iskreno. A recimo... Šta radite vi? Koji smer? Eto. Mislim, osim ovoga... Malo... O, jako dobro ste pitala. Ja mislim, nikad ovo mislim nismo rekli šta mi studiramo. U stvari, jesmo, ali kao... Ali da, niko... Ovaj... Mi studiramo, pošto znaju, obično, kad im kažemo, mi se delimo po brojkama. Ovaj. Uglavnom, ovi, mi smo sad na germanistici, oni kažu, studiram nemački, vamo tamo, a kad studiraš ove književne katedre, kažeš 06, 05 ili 01. Ovaj, to su ti, 06 je moja grupa, to je za srpsku književnost i jezik s komparatistikom, Fičkova grupa 05, srpska književnost i jezik, da ne kažem bez komparatistike, i 01 srpski jezik i književnost. Pošto su dugački nazivi, mi samo kažemo 651. 651 i da, tako. I onda nas odmah ovaj, prepoznaju. To ti je bilo ovaj, pre nas, to ti je bilo jedno u logorima da pošifri ovaj, i raspoznaješ ljude. Ovaj, tako da, eto, nadam se da sam ti... Nemamo Beethoven, da, da. Dobro, skinuli smo ovaj preulazku. Ali ne, vidi se sve, vidi se a sve. A postoji, ovaj, na primjer, neki ta animozitet, odnosno neka, ne znam, netrpeljivost među vašim smerovima na fonu. Pošto kod nas... Pošto mi se mrzimo, ovo je jedva, da. Pa ne, uglavnom... Ne. Svi se družite. Prema fonovcima, da, ali kao između smerova i ne toliko. Da, pa normalni ljudi. A FPN? Komšije, da crkne krava ili... Da, staro ono srpsko, da, oko međe se svađate. Delimo kafiće, da. Dobro. Ti si neposredno pre emisije bila u Zemunu, dušo tamo i živiš, jel, ali dobro, bila si u Zemunu jednom lepom prilikom, a to je polagala si posle 2 godine konačno tipovanje kao da polažeš ne znam šta, ali dobro, nema veze što sad, čekala si pravi trenutak. Da, to, znaš da mi u Beogradu ne govorim o tipovanju, moramo ti prevedem, to je teoretska ova... A, ozbiljno, nema pojma, stvarno. Testovi. Testovi, da, dobro, ništa, teorije, mi to kažemo, misljaci kažu tipovanje. Da. Položila si, čestitam. Hvala. I reci mi, da li smatraš da će ti vožnja lakše pasti? Čak da ispitamo pitanja, znaš ono idiotska uvijek prva pitanja testovima na tipovanju. Šta sadrži laki tricikl ili koja je oznaka motoputa? to mi je bilo, brate, za laki. I? Koliko, za koliko kilovata? Pa, 4 je bilo. Jel? Da li? Si sigurna? Da. Ili 6? 4. 4 kilovata. Ne da se... Ja inače imam loše iskustva s tim, nisam još uvijek položio. Položio sam jednom testove, odvozao sve časove, pao sam tu praktičnu vožnju. I poništila ti se teorija. Sve mi se, poništila bi mi se 5 puta. Ko sintaksa, bre. Jer stvarno, ko sintaksa, to je čuveni naš predmet koji otprilike malo podsjeća na ovaj tipovanje. I kakve su ti iskustva? Kad krećeš da, kad sedaš za volan? Jesi se već dogovorila? Na lekarski. I onda jedva čekam. I prva pomoć, ili dalje to postoji? To je već bilo. Je to ono, samo daš par i to je to, ili stvarno nešto ima svrhe, ta prva pomoć? Pa... Daš par. Sad sam zaboravila sve, ali kao... Nemam se pare, Fičko, ne svesti se samo da je testiramo. Da, sad ćemo ovdje u kabinu. Nemojte, da molim vas. Svakako snimamo, tako da. Ne, to će biti teaser. Difton će biti, osaka će onda za jednom plan, ako ja budem spašao. Ako zakovrne... A mislim, ne znam koje su tvoje skrivene namere. Da, ali želiš ipak sam da ostaneš. Jesi party manijak? Pa bila, jesam. Da, bila ili ne jesi? Znam, bila, mislim, si pre, bila si prekjuče, sad ne možda... Pre korone, pa to se tako namestilo rođendan. Pre korone si bila party manijak, sad ništa. Znači nema kućnih varijanata i to. Ne, komunalci ne upadaju. Ne. Dobro. Zapravo, pošto živim baš blizu stadiona, ne stadiona Zemun, nego Zmaj, juče je bila neka fešta ceo dan. Aha. Pa lepo vreme ljudi izašli. Ja sam bio izašao. Ma nije bila neka utakmica, pa su pobedili i onda su slavili, ali to izgleda stvarno drago, mi nikome od komšije nije smetalo, pa niko ih nije prijavio. Da, se bavi sport? Ne, pa ne. Ne? Ne se bavila nekad sport? I vi imate sportsku sekciju? Imamo organizaciju sportu. Naravno, sportska organizacija fakulteta organizacija. Tako je, ovo sekcija zvuči... Kako bi se to zvalo? Sportska, so...
Sofon. Sofon, da. E, imamo još jednu organizaciju, Safon. Safon, a, e, pa vidi, to je Sapon. Da, da, da. I ne baviš se, znači, sportom. Na, pa slabo, da je baš. Ja mislim da smo mi skoro igrali možda s vama futsal. Mi, tako će naš ekip. Izgubili smo. Mi. Ste izgubili? Mi, jel? Što misliš? Pa zato što ovi stalno pobeđuju. Aha, znači jaki ste u tome. Jaki ste, pa dobro, drugo, realno šta drugo radi, nego mogu igrati futsal. Šali se. Da, nema ništa da učinu. E, reci mi, kad si pomenula team building i igrice, koje su ti najzanimljivije? Da li možda nam preporučujem? Pomenula pre 10 minuta. Pa, Scribble. Scribble, to je, čekaj, ja mislim da se sad polako setio sa crtanjem. Scribble, mnogo Pictionary, onaj, crtaš i ovi pogađaju šta crtaš. Da, da. To je dobro. Zada to ti, to jest vidiš koliko slova ima u toj reči koju osoba crta i bitna brzina zbog bodovanja. Ali mnogo zanimljivo i zarazno. Ali pokušam setim kako se zove jedna nova, koja je u suštini kao gluvih telefona samo preko crteža. Znači, svako, koliko ljudi igra, aha, svako ima da nacrta nešto i onda se ta slika rotira od jednog do drugog i onda na kraju izađe gif od prve do posljednje i umreš od smeha. Pritom ima i kombinacija da dobiješ sliku, na primjer ti si nešto nacrtao, ja sljedeće dobijem tvoju sliku i da opišem rečima. I onda naredna osoba crta na osnovu te rečenice i tako u krug i preko je. Aha. Da, da, to je dobro. A koliko ti ima rama ovaj laptop? Šta misliš? Sad lopiti nešto. Hmm? Ne znaš koliko ima? 16 giga rama. Da. Što sad imaš program u laptopu? To ovi moji ETF-ovci nemaju. A? Ne, 8. 8, dobro, to je mnogo. 8 giga rama. Znaš kao, nije očekivala pita je kao ono. Pa ne, isprimetila kako Fičko rešeta s pitanjem. To... Da, ne pušta da se opusti. Da, ima onako ovaj, prelaze baš. Ti, reci mi, ti si završila srednju muzičku ili osnovnu? Ne, nižu. E, da, to, nižu muzičku. Da. Klavir, to je to, to nam treba i... Pa ništa, meni tako sinulo jedan dan kao, jo, ja bih mogla upišem ovaj muzičku, međutim sam je malo zakasnila. Ne znam koliko sam tad godine imala, uglavnom rekli su mi da su me primili zato što mislila da sam talentovana, šta te, ja to nisam iskoristila. I onda sam završavala, nudili su mi 2 godine da završim 2 za 1, ali sam bila lenja. I završavala sam onda prvu srednje i 6. tamo u muzičkoj i poginula i zato nisam ni upisala srednju, tužno. Ali možda se to odrazilo da ne upišeš IT na fonu. Taj manjak vremena je uvek kaskaš uvek onda. Uvek mi taj jedan dan fali ili godina nekad, ali... A jeste vi stalo u nekom trku, uvek vam fali nekog vremena. Ja kad se čuva s tobom ovaj, da govorimo o gostovanje, ti si rekla, u žurbi sam neko, izvini, autobusu sam, ono tamo vamo, ja rekao, daj Bože, ako nju stignemo, uspemo u kabinu, samo da zatvorimo, zaključujemo snimu emisiju. Mislim, kogu sad ovo zvučalo malo, ali snimimo emisiju, pustimo iz kabine i to je to, kao neki eksperiment. Znači, vi ste stalo u nekoj žurbi, u nekoj, da ne kažem, organizaciji, jel? I da ne kažem u suštini, da je to jedna, da kažem, varijanta gde vi stalno nešto jurite, žurite, organizujete, jel tebi to prija? Jel mora to da prija čoveku? Ja, na primjer, meni to prija. Ja volim da sam u nekoj organizaciji zato i mene da to... Mene, ja obožavam kad sam u nekoj obavezi kada jurim. Ja obožavam kada imam 4 mjesta u gradu da obiđem za pola sata, da završim nešto. Ja mu baš ništa to ne verujem. To je, ne veruješ mi, opita njega, majke. Ozbiljno, stvarno. Što ne odgovoriš? Ja jedva da ga nekad vidim, ovako sem diptom. Da. Znači, ne veruješ mi. I stalno uči. Ništa, najgore kad sa gostom ne uspostaviš to neko poverenje. Da, da, da. Onda će cijela emisija biti nekako lažna. Da. I jeste stalno trku neko. Život je laž. Aha, evo, voliš da pevaš. Znači, već si malo opustila, jel? Jel voliš da pevaš? Pa volim, rekao. Uz klavir, jel? Pa da. A rekla si mi dole, nisi rekla u emisiji. Meni je iskaz, Da. Ono što je ostalo ovom... Pa ne znam, rekla sam ti da... Vi mislite da samo kompjuter možda prepoznao ovaj neistinu, ovaj, kako se zove, grešku sistemu. Ne, rekla sam istina malo pre da ne sviram komercijalu i tu muziku kao pesme i to, nego samo u klasiku. Samo klasiku. A šta slušaš? Jel slušaš komercijalu? Ja slušam sve. Sve. I koja ti ovako neka pesma sad da izginemo? Evo, vidjet ću da... Joj, Bože, kad je rekao koja pesma, htio da kažem, u glavi mi je bila hladno pivo, pitala si me i kaže da izginemo. Pitala si me. Što je mogla da se ovo i protuče? Dobro, ja volim baš hladno pivo, iskreno. Jer voliš znači hladno pivo? Pa volim. Ništa nije sve, to sve je bruto i ne, to sve je zabava. Ništa nije sve, to sve je bruto i ne, to sve je zabava. Da, neto, bruto i to, a? Da. Pa da, ponoci. To je, zato ti, da, dobro. Ajde sad neku stvarno za izginuće.
Pusti ti ovo hladno pivo, je to za jebanci s početka večera. Da, to je interesantno. Daj nešto. Ajde, pa, cobija neko. Da. Nemoj to, joj to. Ja to nikad ne mogu da svađam. Uvijek se svađam, sin ne voli cobiju. Ne čovjek. Mogu, ne mogu tu, ne znam. Cobija je kao neki medvedi iz dobrog srca. Ne bih da tako zamišljam tog čovjeka. Pa ne znam, mislim, ja to kao sve znam. Pa normalno da znaš kad si spona pa ideš po tim. Jer sam prinuđena da idem na jade, jel da? I na team building. Koja ti je najbolja jada do sad bila? Pa je to, da. Organizijada. Organizijada. A gde si to održava? Pa to je bilo, brato, pre 4 godine. Mislim da sam bila tad prva godina na Srebrnom jezu. Ne, Srebrno. Druga godina sam bila, Srebrno jezero. Srebrno jezero. Ili jedete svuda po Srbiji ili jedete malo inostranstvo? Bila je menadžerijada u Bugarskoj. mi došli i sutradan je trebalo da idemo negde. Jel čuješ Natalija? Mi zezimo Nataliju da je Bugarka ovoj, zato što je iz Vranja. Nisam znao da imate organizaciju, kako se zove? Menadžerijada u Bugarskoj. Pa nema to veze sa Vranjem. A? Vranjem. Ma ne, nego ne veze, ima s Bugarskom. I oni nam ukrali prvo večer gorivo iz busa. Ozbiljno. To je Bugari. Bugari! da ne kažem. Dobro, da. Šalim se. Ali eto da. To je zanimljivo. A reci mi, ajde sad ovako malo. Ta organizacija, u kojoj si ti organizaciji? Kako funkcioniše ta organizacija? Kako si dospela do predsjednika upravnog odbora? Legalno, ilegalno. Viš kako padaju sad predsjednici? Legalno, ilegalno i tako dalje. Dakle, izmislila si poziciju, ali dobro, izmislila. Šta si? Pa sad nisi rekla. Podpredsjednik za aktivnosti. Znači, ali upravnom odboru. Ali si nešto pomenula upravni odbor. Izvršni odbor. A izvršni odbor. Koja je razlika? Upravni vlada i izvršavate, ali da. Donosite odluke, dobro, izvršavate, dobro. Ok, reci nam nešto, koja je to organizacija, naziv organizacije, kako to sve funkcioniš, eto, pretvorili smo se u VETA. Da. Dobro. Organizacija STM, lokalna grupa Beograd. Dakle. Popi vodu, slobodno. Jel mogu? Možeš preći sve preći, pojedeš nešto, naručimo. Ne, možemo. da to je Volt neki. Inače, jedan dostavljač Volta živi ovdje na fakultetu, pošto mi imamo i stanove ovdje gore. Stvarno? Dobro. Da. Nisu vezani... Nije šalo, nisu vezani za filološke, kao da ljudi iz filološkog, imamo prosto zgrade ogrom, pa ima i neke stanove i onda ljudi... I znam jednog iz Volta koji živi tu, da. Eto, da, brza dosta. Izvini, reci. Ne, ništa da. STM LG Belgrade, to je evropska organizacija. Postoji otprilike između 75 i 80, nisam sad sigurna. Tačno koliko lokalnih grupa po gradovima cijele Evrope. Uglavnom, cilj nastanka organizacije jeste bilo umrežavanje studenata koji studiraju industrijski menadžment, prvenstveno, posle tušo IT i neke tehničke nauke. I cilj uopšte osnivanja u Beogradu jeste bio da se razvijemo na tom nekom centralnom nivou. Međutim, pored tih internacionalnih projekata koje organizujemo, dosta smo se razvili i na lokali, organizujemo lokalne projekte za naše kolege, studente Beogradskog univerziteta. Hvala puno. Projekti su različitog tipa. A dole sitnim slovima izuzev studenta srpske književnosti. Pa ne. I za vas može da se nađe nešto. Naprimjer, Budi kultura, gde si... Tako je. Pazi, ako nađete nešto za srpske književnosti, treba počasni doktora da dobijete. Da. Pa dobro, je li vas zovu malo digresije? Zovu nas iz Vulkan knjižare, eventualno. Dobro, bitno da vas zovu. Što se ni odatle ne zovu. Zovu za Kirbiju sivači. Ilija sad radi nešto slično. Ilija radi. Zove za Kirbiju. Ne za Kirbiju. Nešto nudi neku praznu stavu. Ilija, izvini. Gde sam stala, ne znam. Da, imamo projekte različitog tipa, ajde više ću pričati o njima, jer se i obraćam kolegama sa ovog univerziteta. U stvari ne, vaša publika je dosta šira, ali da? Molim te, univerzitet je malo. Malo stvar. Pazi, Fičko zvanično živi u Studenjaku, tako da on ima dodira sa svim studentima. Stvarno? Šta je bilo u subotu večer? Da, tu moramo da pomenemo. Nisam ispratila, bila sam nerođena. Ja lično nisam bio, a ono koliko ja znam. Pazi, on ti sad živi kod domazet, kod svoje devojke. Da. Fora je u tome što, pa šta znam, mislim, studenti su kao i svi mi, pa i ti studenjaka, prosto neizdrživo je više ovo zatvaranje i nemogućnost divljanja, tako da su prosto spojili gledanje utakmice Srbija-Portugal sa jednom žurkom na klupicama koja se čekala da otopli i tako dalje, i jednostavno došla je, ne znam, ona, meni je nevjerovatno da je došla interventna.
Mislim, ti poslao si, ne znam, 5-6 kola na studente zato što su se okupili i napravili žurku i tako dalje. Sad postoji neka priča, verovatno je tačno. To su Marakane da su nekog dečka valjda udarili pendrekom, pa su kao, ne znam, hoće da protestuju, neće protestuju i tako dalje. Ali mislim da je 4. aprila se očekuje velika žurka na Klupicama pored, iako će biti ovaj, sve ove mere i dalje, tako da bit će to jedna dobra ludnica. I evo sad možemo možda ekskluzivno, Nikola, da kažemo da mi za nedelju verovatno pripremamo jedan live 4. april Studenjak Diftong specijal. Tako da ko ne može da dođe. Tako da imat ćemo jednu emisiju u Studenjaku, u studentskoj sobi, proći ćemo malo kroz... Tako je, na kanalu Diftonga, ali o tome ćemo se još dodatno obavestiti. Biće na BD2. Tako da nemam pojma. Uglavnom, podivljala stoka, razumljivo, a ova druga stoka je htjela tu stoku da smiri i onda prosto... Dve marove kad se sukupe. Za stoku pevač stoči. Tako da to je to. I nastavi, oprosti. Znam da neću više to, čovjek... Viš kako ume lepo da peva ponekad. Da, kad se poti. Da, reći da voli da peva. Da. Obožam. I, ajde, reći neki projekat. Realno nije prešlo liniju. Realno. E, ja ne volim kad neko govori realno. Šta nije prešlo liniju? Znaš šta ću misliš? Pa ste gledali utakmicu? Ko je ogledao čemu priča sad? Pa ne, moram malo ove da vratim. Pa pazi, ja mislim da jeste. Ali meni je drago da je prešla. Pazi, ona bolje zna matematiku i geometriju. Ali meni je drago da je prešla, da se ta jedna sportska nepravda konačno jednom da mi neko uzremo. Za sve, za ovog, kako se zove, nije Omeraši, kako se zove onaj turski košarkaš koji je pregazio liniju kad smo ono... A da, svetsko prvenstvo u basketu, 2010. Nije Ašik, nego onaj drugi, nije... Ne znam kako se zove, pa onda Čavić. Pa, ne znam, milion puta fudbaleri na svjetskom prvenstvu u Južnoj Africi, pa bla, bla, da sad ne vraćam. Tako da volio bih da je čak zatresla mrežu pa da je poništio. I baš zato što je Ronaldo pobegao nekako za... Se ne ljutio, neće više da igra. Kao malo dete, znaš, kao, sad neću. Neću, pusti me, neću. Tako da, da, ajde da se vratim u tvoju organizaciju. Jer ideš nekim tokom svesti, pazi, odjednom kaže, nije prešlo nije. Prešlo nije. Znaš, malo mi ovo... Pa rekao je sam, mislim, koliko giga rama. Dobro, to je bilo tri pitanja. Apsolutno neočekivano. Da, dobro. I sad ta tvoja organizacija šta radi tačno? Šta ste, na primjer, radili neki projekat poslednji koji onako bio dobar? Si ponosno na njega. Baš sam rekla, ja kao u ono izvršni odbor mogu da kažem, kao članica izvršnog odbora, ovo smo pokidali. Ide u CV. Ovo stavljam CV kao na vrhu. Sve ide u CV, mislim, kao radno iskustvo. I ovo ti ide u CV. Znaš što, dobro je za CV. Da, u što može ovo da se ubraje? Ovo? Ovo je medijska aktivnost. Najveća dostignuća. Daću ti sertifikat na kraju. Vežba jednog mladog perspektivnog studenta koji žele da upiše master na fakultetu organizacionih nauka. Hvala vam, asistentkinja, što ste... Vežba odnosi s javnošću. E, da. Smer voditeljstva. Da sam izmislila. Odličan za odnosu za javnošću. Ja kako znam da izvučem pare, to ne znam niko, verujem. E, pa ima i toga na fonu. Jel ima? Da, ja razumijem. Kako zove smer? Ne znam kako se zove prodaje, ali to u suštini učiš konstantno. A, dobro, da, kako da. A da se vratimo na organizaciju. Evo prvo, ukratko, moj neki put. Znači, ušla sam 2017. godine. Bila sam učesnik na jednom projektu, svidjela mi se, ušla sam. I kao šta ću da radim, nemam pojma. Organizacijona struktura matrična, znači u toku godine postoje komiteti podeljeni po funkcijama i ovo znam da zvuči previše suvoparno, ali je mnogo zanimljivo. I paralelno sa tim se organizuju projekti. Prvi projekat na kome sam radila jeste bio baš Budi kulturan. I kako sam se odlučila za funkciju na kojoj ću raditi, pojma nemam. Znači to je bilo nekako spontano, ajde, logistika. Međutim, ispostavila se kao moja ljubav. Kad neko kaže logistika, uglavnom svi pomisle na neko nošenje, fizički posao, ali ne, nije. To je zapravo organizacija cijelog prostora, svega što vidite u njemu, kontaktiranje prostora, pravljenje ponude. One vode što stoje na stolovima. To je sve. Da. Mislim, ima tu nošenja, nije da nije, ali istraživanje cena, pravljenje budžeta, kontaktiranje i prostora i nekih drugih stvari, hrane, cateringa i tako dalje. I na kraju... Znači, dobro si jelo. I na kraju, pred sam projekat, pravi se nešto što se zove Super Excel. A, Super? Excel. Super Excel, dobro. Je to neka licencija na Excel. Master. E, znate što je Gantogram? Što je Gantogram? Da. Zvuči kao Pokemon neki.
Nije. Ne znam, pa to je, neka verzija Instagrama. Pa to je tako fonovski, da. To je u stvari grafički prikaz aktivnosti koje imaš da radiš i nekog vremenskog perioda. I onda kao, sad kako to da vam objasnim, da vam ne nacrtam. Kako da vam se pošto imalo... Na jednoj osi su vremena, na drugoj stvari aktivnosti i to da se spaja, to se tada dešava. Aha. Super Excel je mnogo, otprilike tako. I Super Excel je detaljan gantogram stvari na projektu i onda to logistika pravi i bukvalno ti u 15.45 znaš da Ilija treba da baci džubre. Izvini, Ilija. To je zanimljivo. Dobro, takvi su poslovi za Iliju. Ali zapravo bila sam koordinator Ilije na jednom internacionalnom projektu koji je zapravo... Ja da sam u koordinator, šta bi mu radio? Ne, bio je dobar. To je možda najbolja stvar 2019. Mora da se ošiša, samo mi to reci. Ne. Imali smo internacionalni projekat, došli su nam ljudi iz cijele Evrope, projekat je bio Project Manager for 5 Days i završio se 12. marta. I oni su svi otišli, Vučko je proglasio karantin 15. Tako da ne samo nama, i tim ljudima je to bila onako najbolja aktivnost te godine i apsolutno preskačam i sama sebe, ali nebitno. Tad sam bila član tima, onda sam bila koordinator logistike 2 puta na 2 različita projekta i sad sam potpredsjednik za aktivnosti. Sada, uspešno završeni projekat, završio se pre 10 dana, to je bio case study show. Njegov glavni cilj jeste spajanje studenata i kompanija. Kompanije zadaju studiju slučaja koju studenti rešavaju timski, pobednici dobijaju praksu, a to je negde ukratko. Međutim, pozadina je mnogo veća i sama organizacija projekta traje otprilike 5 do 6 meseci, tako da ima tu posla baš. Mislim, to toliko ranije se kreće i upravo zato i jesmo na samom projektu toliko organizovani i profesionalni, jer je sve do detalja, do tančina osmišljeno. Šta ti kažem? Zovi nas. Mi možemo Đakove donosimo od svih tih stvari koje si pomenula, Excel-i. Organizujemo Đakove, to kako ćemo nas. Da. I ona logistika, ona prva što si rekla. Ona fizikalije. Ne. To možemo. Dobro. Ja mislim da smo te pitali sve ono što smo mogli što da te pitamo. Što vas nije zanimalo. Tako, da. Ova emisija baš onako, emitovat ćemo nešto kasno. Gde vam je menza? Gde vam je najbliža? Fičko, ti si stručnjak za menze. Koja je najbliža fora? Logistička aktivnost. 4. april. 4. da. Sve imaš jedna manja neka. U Miki? Nema Mika. A ne, bože, nema farmaceutski. Kako gre nema? Nema Mika, mislim da mi iz Miki jedu u 4. aprilu. Tako je. Ili možda ima, mada bi morao ima Mika. Morao bi imao Mika zbog ovih sa invaliditetom, ja mislim. Da. Ali ne znam, eto, sad umbiješ, nema pojma. Pitaćemo topa kad dođe. Pitaćemo topa da kad dođe. Dobro. Sofija, ovo je bilo vrlo organizovano sa tvoje strane. Tako. Lepo si organizovala ovo druženje. Čak si jako dobro vodila razgovor zapravo. Ali pustila se, poslije se malo pustila. Početku im bila, pa... Tudiram fon. Jeste, pa baš me briga što pričam, malo pusti se. Ali dobro, bila si super. Jeste. Tako da, šalim se, šalim na stranu, mnogo ti hvala. Zaista si nam rekla mnogo stvari koje su i korisne. To mene si još više zainteresovala da možda dođem kad završim osnovne studije kod vas. Rekao si neke korisne stvari što se tiče same organizacije, tako da verujem da će mnogo ljudi posle ove emisije imati samo još više predrasuda prema fonu. Šalim se, neće. Mnogo ti hvala, zaista. Ja se nadam da neće. I voleli bismo na kraju da ispunimo naš bonus, a to je da preporučiš nešto, knjigu, film, organizaciju, projekat, i tako nešto. Tako. I tako to. Eto, brate, se možeš i svojim kolegama da preporučiš nešto, a možeš i ovako generalno film, seriju i to. Bilo šta, možeš i nešto i šminke ili bilo šta. Eyeliner. Tiktokera nekog preporučiš. Sve. Ne, tiktok. Highlighter. Ne koristim. Highlighter. Ja mislim, eyeliner se zove to. Ne, to je dve različite. Pa imaš eyeliner, je za oči, to ti je ono crno. Dobro. A highlighter je sjaj kad staviš ovde ili na... Ili stavljaš to? Pa da. Stavljaš? Kad imaš, sad nemaš? Ima. Kako? A, ima to ovo, jel? To ovo cvjeta. A, dobro. Super. Ma ja bi to nosio u brko, znaš. Ma dobro, eto. I preporučuješ šta? Pa, preporučila bi, dobro, svakako projekat. Neku kafanu, dobro, jel? Ne. E, da, u Novoj Pazovi mora da ima neka dobra kafana.
ko je inače radi. Nešto sad, kod Mike, kod Zoke, kod Raka i tako, nema. Ne ideš po takvim mjestima. Evo se foliraš, dobro. Ne, stvarno. Ne, neko i ja ispred drugstora sedim. Mislim da se zove Staro mjesto, jedan restoran, eto tu sam bila, ali kao kafana, baš ne znam. Da, dobro. A preporučila bi svaki projekat svakako, ali bih preporučila mlađim kolegama da li to bio STM ili neka druga organizacija, svakako ne doživljavaju fakultet samo kao polaganje ispita, već da svaka ta neformalna i vannastavna aktivnost može i tekako da im doprinese. Možda toga u startu neće biti svesni, ali mnogo će i proširiti vidike i razviti neku drugu perspektivu radom sa ostalim ljudima, naučiti rad pod pritiskom, rad sa timom, dati feedback, primiti feedback i tako dalje i tako dalje. Ima tu stvarno mnogo stvari. I ja sam ono što jesam sad, zahvaljujući mojoj studentskoj organizaciji kroz koju sam razvila i komunikacione vještine i ove stvari vezane za obavljanje taskova, organizacija projekata, eto, to sam rekla i na početku, time bih voljela i da se bavim, tako da, eto. A što se tiče Fonovaca, ne znam što da vam kažem. Znam da ljudi uglavnom ne gotive Fonovce, ali to je samo zato što se vode onim kao teško se upisuje, lako se završa, apsolutno nije tako. I samo budite otvoreni da ih upoznate onako kako jesu. Poentirala je fantastično. Moram priznati da si ovim izlaganjima... Posle ovog nemam više šta da kažem. Nemam šta da kažem, osim samo još jedno da ti se zahvalim, da te zamolim da ovo osvane negde na fonovskim grupama i tako dalje. Ako ne osvane, da bismo krećili. Tako je. Da. Ništa, hvala se. Ništa, hvala ti na gostovanju. Nema na čemu, hvala vama na pozivu. I evo nas nazad u studiju, odljeva emisije, gošća, čuli ste sve, nemam šta da dodam. Tako je, barem ste saznali da Fičko hoće da napusti filološki. Da, u jednom trenutku i to, žali Bože, na fond da odem, tako da dećeš gore, ali dobro. U kom ćeš doma onda budeš? Četvrti april? Četvrti april. Mika Mitrović? Mika, kod Topa. Kod Topa, da, pozdrav za Topa. Pozdrav Topa, verujem će Top doći uskoro našu emisiju da malo s njim popričamo, FPN, moramo i te teme se dotaknemo. Ono što smo pričali, ako se sećaš na početku emisije, da nam treba autoritet, pazi, Top. Top kad dođe, kad zagomila ovde, sunce ti poljubim, ima da se sruši ova kabina. Da. Još donese neko nuklearno naoružanje za misiju. Da, izvolite. Tako da, fantastična gošća, zaista. Mislim, fantastična. Stvarno su svi gosti korektni, drago nam je da imamo dobre sagovornike. Mi biramo, iako ih ne poznajemo. Da, dobar sagovornik, rekla je neke korisne stvari. Tako da, ono, super je sve to prošlo i drago mi je. A hteo sam te pitam, nešto si hteo da preporučiš, jutro si mi rekao, ja sam sad zaboravio šta. Da, ko je gledao Breaking Bad? Ko je gledao Breaking Bad, a nije seriju Better Call Saul, obavezno da gleda. Ja nisam, eto, prvi, a gledao sam. Ti si gledao, ti si pričao, da smo još u prvoj emisiji, ako se sveće. Fantastična je serija Breaking Bad, to je ono jedna od stvari koje sigurno za života treba da uradite. Ali Better Call Saul je jako interesantno napravljen, taj koncept da se sporedni lik iz Breaking Bada, da se napravi na njemu emisija koja je smeštena u radnju pre Breaking Bada. I još uvijek nije cijela izašla, treba šesta sezona da izađe, ali evo ja sam stigao do treće sezone i do sad je zaista fantastično. Meni je inače Saul bio jedan od interesantnijih klikova u Breaking Bad. Također. I oni su, i rekli su, i reditelj je pričao o tome da on je bio planiran za 2-3 epizode, ne znam da znaš to. I onda im se mnogo dopalo čita ta priča oko njega i kakav je on lik, kako izna taj lik, i onda su ga ostavili u seriji i onda, eto, na kraju čak dobro čovjek seriju svoju. Da. On je, ako se sećaš, pa tačno je to, vjerovatno je tako planirano. On se pojavio kad onaj Jesse-ev, neću da spojnem uopšte, sad se pričam, ne, Saul Goodman, jedan od genijalnijih likova, baš zato što je tako na granici dobra i zla, večito. Ne, fantastičan lik, bukvalno, ne znam, ono, čak po nekom temperamentu bih mogao da ga povežem za neki srpski karakter. Znaš ko je on meni, brate? On je meni Kičić, brate, potpuno. Ja mi mogu da zamislim Kileta da u nekoj našoj verziji glumi. Da, glumi. Znaš, ono, ima tog nekog našeg karaktera. Ima taj prevrtljivi kao neki, znaš. Prevrtljivi, snalažljivi, imam čoveka i ostale stvari. Da, e, to je glavno kod Goodmana. Znaš, tako da, zato se možda nama toliko svira. Možda je nama, znaš, što jeste kao neki tipski lik za ova podneblja. Da, čak književni neki lik može biti, ne znam ko bi mogao njega da...
Pa Soul bi, ti bio ko Milan Aranđić, ili ta, to su ti neki likovi jako interesantni, ali dosta prepredeni, onako, i ne baš sasvim kao dobrice i dobre, da, dobre osobe. Ne, odlična preporuka. Znam, a kanim se već odavno nešto slabo, sad gledam, malo više gledam ove srpske serije, počet sam gledam ove Kalkanske krugove i to. E, kakvi su Kalkanski krugovi? Kalkanski krugovi, pa uzimajući obzir da režira Milan Karadžić, dobro je. šalim se. Ovaj. Pa ne bi se ono sa Budve od Napirnog mora i da. Viser Bojane i Komšija, da. Malo onako sam se prijatno iznenadio. Koji je to kao žanr? Pa neka kao krimi, kao drama? Malo misterija neka u suštini. Fino je, drži me da gledam. Čekam da gledam epizodu. Znaš, nije sad kao da sam odušenja, čekam, ali mi je zanimljivo. To gledam, volim da se opustim tako uz neke laganije serije, možda uveče da pogledam. Eto sad kreće ovo Milošević, ova porodica, svi pričaju o tome, tako da vidjet ćemo, ono, kao najmrženi likovi glumaca, ono, Isaković i Boris. Čekaj, ko glumi Slobu? Pa Boris Isaković. A znaš ko glumi Miru? Čekaj, jasno, moram. Ne, Mira Karanović. Znači, ono, znaš... Pa je ovaj majku. Pa dobro, ajde. Sad imaju Aleksandru, ovo, nisam nešto ispratio. E, ja sam odlao prvu epizodu, to je tako dosadno. Znači, ono, bukvalno vratite Nemanje, će sve imati oprošteno. Znači, tako je dosadno, tako je sporo. Mislim, ja poštujem Šotru, mislim, poštujem. Mislim, svaka čast liku, ono, da ištancuješ toliko serija i tako dalje, nije ni to tako lako, kakva god da su na kvaliteta, ali poštujem ga, ali nisam neki ljubitelj njegovog stvaralaštva i njegovih serija i filmova, i ovo je stvarno tako dosadno da ja nisam, ne da nisam poželao da ga odgledam još jednu epizodu, nego sam ja tu prvu jedva odgledao, ali jedva, znači, kada što sam video kao dobri glumci, pa rekao, ma kak, ne može, baš nije gledljivo. Onako više za neku, ne znam, čas istorije da se pušta deci kao edukativno karakter, možda i to nije loše. Mada i to je... Teško je uvijek praviti istorijske. A uopšte, ne možeš, ti oduzeo si da najbolji istorijski Vuka Drašković. Da. Ne znam, što više kao razmišljam o tim stvarima, kako se istorija plasira u takve medije, više cenim onaj pristup koji Tarantino ima da izmisli istoriju. Da, napravi paralel, znaš, to je jedino što možda kaže, eto, izmišljeno, a ne ovo, što je uvijek kao, ovo je po istorijskim faktima, i onda provališ neku stvar koja baš nije, što se uvijek dešava. Čak ne namerno, nego slučajno se desi, eto, nešto nije postojalo, recimo, u to vreme. Ko što je bilo i za Nemanjić, ali to su ti veliki projekti. To su ti veliki projekti i to što se ta velika pompa i novac ulaže, a ne ide se na kvalitet i na studiozno zaista pravljenje tog filma, od scenarija do castinga, isto jako važna stvar. Da. Tako da mislim da... Imaš ti nešto da preporučiš? Imam ja nešto da preporučim. Pa mogu nezavisne prekratske rečenice, one su mi sad odlično. To mogu da, da preporučim. Šalim se, pa ništa, učim. Učiš sintaksu? Spremam sintaks, hoću završavam faks, rješio se. Jesi, ja. Hoću završen faks. I master. Godine, I master na fonu. šalim se, to mogu sve sad, znaš, kao sve mogu... Bolje da upišeš, pazi, da upišeš sad fon, završiš ga, pa onda završi filološki. Tako da... Što se tiče sad neke konkretno preporuke, nemam, eto kažem, gledam te Kalkanske krugove, fino je to, zanimljivo je, Laušević... van serijski glumac zaista, odigra ulogu, ne možeš da veruješ. On stvarno treba pogledati... Čekaj, ali su izašla, koliko je epizoda izašla do sad? Na Superstaru 6, RTS-u 4, pošto Superstar ide jednu nedelju pre. A, to je da. Znaš, to je, a ti imaš Superstar, da plati. Plati pa se klati. Plati pa dve epizode unapred klati. šta da se binđuje? Da, binđovanje. Binđovanje, da. Dobro, tako da ovako neka preporuka, jako bih volao da mogu da preporučim neki dobar pub ili kafanu, i mnogo mi je krivo što ne mogu da preporučim, jer ovo je katastrofa. I onda se dešava kao što smo malo prepričali s Gošćom, ovo, Studenjak, mnogo ljudi se okupi. Dobro, inače, to stvarno, evo, i 4. aprila, svako. Ali ja ne mogu, pazi, ja koliko god mislim da je jako glupo što su to uradili studenti, ja sam apsolutno na njihovoj strani. Mislim, ovo je stvarno neizdrž.
ovo, znaš, ono kao, pogotovo što tamo onaj studenjak je prirodni karantin, pusti tu, nek se, razumeš, pozaražavaju, nek izluduju. I onako ne idu nigdje iz studenjaka, to im je glavni. Da, ne ide niko iz studenjaka, ono, tako da, potpuno je, meni je ovaj, bilo zaista jezivo što su poslali tu neku interventnu i to je nešto što je, zaista nije bilo potrebe za tim. No. Jer nemojte stajati studentima na žulj. Da, da, da. Zna se. Tako da, ovaj, mada ne mogu kažem ni da propagiram sad te žurke i tako dalje, neko bi me možda uhvatio sad pa bi sad bio sankcionisan, možda ne znam nije šta, sad sve to pitanje, ovaj, ne prisluškuju samo Vučića i Mišu Vacića. Tako je i germanistiku prisluškuju. Otku, znaš, Angela Merkel, sve to, ta struja. Tako da, ovaj, tako da, eto, to je to. To je to, štiri. Ljudi. Ovaj, ništa, hvala vam što ste nas pratili. Čekajte ovaj, obaveštenja na sajtu. Da, obaveštenja na sajtu. Obaveštenja što smo tiče, najavili. Pa da, toga, da. To, vidjet ćemo, potrudit ćemo se. Potrudit ćemo se, vidjet ćemo kakva je situacija. Da ne dobijemo mi po pendreku. Ja, ali vidjet ćemo da napravimo možda neki specijal tako chat tijapu. Tako je, ako krenu s pendrekom, mi ćemo tu da snimimo ovaj kako udara pendrek. Da, da. Ne, ali u suštini, ako ništa drugo, kod mene ćemo u sobe studenjaku možda napravimo neki live. Tu i sobe studenjaka. Može, imamo to van pogled. Kad dođe policija da mi samo gledamo. Komentarišu. Ovaj, a što se tiče narednih epizoda, mi da snimamo, tako da snimamo, se vidimo u ovom formatu za dve nedelje. Svakako. Tako da, to je to. Svako dobro i uživajte u proleću. Tako je, pozdrav.